Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Kako se bliži doček nove godine, mislim da postoji jedan kolač koji je neizostavan na svim trpezama i ja sam požela da podelim sa vama svoj porodični recept kako me naučila moja mama. I ovo je zaista najbolja krema koju ćete spremiti. Sve što je potrebno jeste da pripremite 1 litar mlijeka i da sipate u šerpu koja je, kao što vidite, neke srednje veličine, moja ima 3,5 litre. I unutra dodate 500 grama kristal šećera, pa sve to ovako zajedno promešate i odnesete na najjaču vatru. Najpre možete uključiti da vatra bude najjača i da mešate. Kada mleko sa šećerom počne da vrije, smanjite. Ja sam vatru stavila da bude nešto jača od srednje. Vi pratite jer može da se desi da mleko provri. Znači dok god vam mleko vri, smanjujte vatru. Kaže, meni je to bilo nešto iznad srednje i tako je potrebno da ostavite nekih pola sata uz povremeno mešanje. Nakon toga dobit ćete ovako karamel boju i sada je potrebno da malo češće mešate, odnosno narednih pola sata je potrebno da stojite uz šporet pored šerpe i da sačekate da se karamelizuju mleko i šećer. To izgleda ovako. Kada se stvori fina pena i dobijete ovako smeđu boju, onda je krema gotova. Sada je potrebno da pripremite 250 grama margarina koji vi volite. Ja obožavam ovaj Expert Diamantov. Vidite kako je fina smeđa boja. Tada ćete znati da je krema spremna. Smanjite na nešto ispod srednje ili oko srednje vatre i dodajte, ja sam ovako iseckala margarin na kockice. Sada mi je bilo lakše da uzmem ovu mudilicu i da sve zajedno promešam. Kažem, nemojte da bude jaka vatra da vam se ne bi slučajno zalijepilo za dno, sasvim je dovoljno da bude srednje. Sve zajedno umešajte. Ovdje sam pripremila 200 grama bele čokolade. Jedna je za kuvanje, a druga je sa pistaćima. Znači 100 grama obične čokolade bele za kuvanje, a 100 grama bele čokolade sa pistaćima. I ovo je bila odlična kombinacija zato što su pistaći baš bili jako fini u ovoj kremi. I odlična preporuka, a ukoliko nemate možete naravno koristiti i klasičnu čokoladu za kuvanje, nećete pogrešiti. Ja ću dodati 1 kašiku euro krema samo da bih dobila tu finu kremu, odnosno tu brown boju kako sam navikla. A vi ukoliko budete pravili nekad i nekom drugom prilikom i ukoliko želite da ovaj recept bude malo jeftiniji, onda možete samo da jednostavno umjesto čokolade dodate 3 kašike kakaa i 1 malu tablu od 50 grama čokolade za kuvanje. Tako je nekad moja baka pravila i isto je bilo jednako ukusno. A eto, ja sam sad željela ovako jednu novogodišnju oblatnu da napravimo kako treba. Ovdje sam pripremila 100 grama mlevenih oraha i najpre ću njih ovako da umešam u kremu da se sve lepo spoji. Također u ovu kremu sada možete dodati mlevene orahe, bademe, keks i ovdje sam dodala još 100 grama mlevenog keksa. Znači ukupno 200 grama, ali sam podelila 100 grama keksa i 100 grama mlevenih oraha. Možete dodati i samo orahe kako volite, po ukusu. Meni je baš ovako fino i dobijete zaista finu kremu. Sada možete da isključite vašu ringlu i da ostavite tako još zajedno sve da se miješa nekakvih 5 minuta da se sve lepo sjedini. Ukupno vreme pripreme karamel kreme je sat vremena. Nadam se da ste razumeli, eto potrudila sam se da vam lepo objasnim. I sada je potrebno da sačekate da se ova krema malo prohladi, ali ne pretjerano. Nekakvih možda 2, 3, najviše 5 minuta, tamo dok ne pripremite kore. Za ovaj recept bit će vam potrebno 200 grama oblatni i ja ću sad ovako se potrudim da polako otvorim kako bi mi ostala folija, odnosno ovaj celofan u kojem je oblatna, zato što ja njega, odnosno tako me mama naučila, da uvek iskoristim. I sada ćemo da pogledamo sve kore kako izgledaju. Izaberite neku koja je najlepša, odnosno koja nije oštećena, jer nekad neka zna da napukne. I tu najlepšu ostavite posljednju za kraj kako biste mogli lepo da završite ovaj kolač. Postavila sam jednu krpu i na nju dasku kako mi se ne bi pomerala daska dok budem premazivala.
Kremu sam već morala da probam i zaista je preukusna. Sa ovim receptom stvarno nikada nećete pogrešiti i svima će uspjeti ukoliko budu pratili ove sastojke. I sada ćemo da prvu koru stavimo na dasku i da lagano premažemo. Ovo morate uraditi sada što pre kako vam se ne bi zgusnula krema, jer onda ćete imati problem i nećete moći lepo da premažete. Dok je ona ovako meka da možete da je razmazujete, brzo to uradite. I ovaj recept je poprilično zapravo jednostavan, sve je u tome da karamelizujete mlijeko i šećer, zato vam treba jedino malo strpljenja. Ono što je još bitno da napomenem jeste da ređamo ovako, znači da prema gore ide ovaj rebrasti deo i na njega se premazuje krema. Ja sam ukupno koristila na svaku koru oko 2 kutlače kreme. To mi je bilo dosta da ravnomerno svuda rasporedim i da stvarno ne štedim fil, da ga bude svuda dosta. Otprilike 2 ovako pune kutlače da mogu lepo da razmažem svuda. Jednako vodite računa da krajeve također lepo premažete kako bi i oni bili sočni kada ih budete presekli. I ovu posljednju koru koju smo ostavili kao najlepšu, sada ćemo da zatvorimo našu oblatnu i da je dobro ušuškamo, koristimo ovaj celofan i jednu kesu da je zatvorimo dobro sa svih strana i odnesemo na veoma hladno. Kako je napolju dosta hladno, ja ću je odneti na terasu i staviti nešto teško kako bi se ona lepo slegla. Na primjer ovako 2 balona po 5 litara vode. Da bi se ona sasvim lepo stegnula, potrebno je da prođe barem par sati. Ja sam nakon 4 sata uzela da proverim kako oblatna stoji i ona se toliko lepo stegnula da sam ja uspjela da je presečem. S obzirom da sam željela da video završim u istom danu, onda sam zbog toga držala je na hladnom mjestu. A vi ukoliko ne žurite, možete držati u sobnim uslovima, ali je onda potrebno da ona tako stoji preko cijele noći kako bi se lepo stegnula i kako biste vi mogli lepo da isečete kako volite. Što se tiče ukusa, tu nema greške, ovo je stvarno jako stari recept i kako kažu, proverene recepte ne treba menjati. Meni je posebno drag zato što je od moje mame. Ona je obično pravila sa crnom čokoladom, ali ja sam ovog puta koristila belu jer sam je imala kod kuće. Ispalo je jednako ukusno. Ovi pistaći su samo upotpunili još ukus, ali i bez njih bi bilo zaista savršeno i mene uvijek podsjeća ovaj ukus na detinjstvo. Ako budete isprobali, ako vam se svide ovaj recept, voljela bi da mi javite vaše utiske. Hvala mnogo što ste pogledali video i ljubim vas sve puno.